snegu u našem gradu neprestano pada. Padao je tokom noći, pada i ceo dan, ali zahvaljujući naporima zaposlenih u preduzeću za puteve i Valjevo putu, kolovozi su čisti. Magistralni i regionalni putni pravci na području Klubarskog okruga su prohodni, a saobraćaj se obavlja nesmetano, kažu dežurni u službi za održavanje preduzeća za puteve Valjeva. Putari su 24 sata na terenu, tako da uprkos snegu većih problema nema. Pa situacija je dobra je za sad. Noćas je bilo malo više snega, sad je malo manje, dobro je. Znači da vas nema ni praznika, ništa. Nema, nema. Radi se, ne? Radi se. Pogotovo ovi uslovi ovakvi kakvi su. Baš ovih zadnjih nedelju dana, znači, non stop se radi. Sve ekipe, kad su ovi ekstremni uslovi, rade. Kad je malo lepše vreme, znači malo više odmora i tako. Ali izborit ćemo se, uvek smo se izborili sa snegom, pa ćemo i ovoga puta se izboriti. Na kolovozu u planinskim krajevima snega ima do 6 centimetara, zbog čega je neophodna zimska oprema i znatno opreznija vožnja. Nije bilo zastoja, ekipa je jedna na Divčibarama, ona se menja gore u punktu i oni pokrivaju do Bogdanovića brda. A punkt iz Mionice pokriva do Bogdanovića brda. Tako da, a mi opet pokrivamo iz Valjeva ka Bogdanovića brda preko Rajkovića ovo, tako da je sve pokriveno. Ovo do Potpukova držimo, a VZP Požega drži do Potpukova. Mi posle nastavljamo od Kaone do Divčibara i dalje tako. I gradske ulice su čiste i nema zastoja u saobraćaju.